Vreme je ovih dana promenljivo, upravo je nastupilo malo zahlađenje, a češće su velike vrućine. Kako ove nagle vremenske promene utiču na zdravlje ljudi, odraslih pa i dece? Pa nije baš najbolje. Stvarno imamo velike promene u temperaturi vazduha. Promene se sigurno dešavaju i u pritisku vazduha i u vlažnosti vazduha. Sve to utiče na naše zdravstveno stanje, na naše telo. Mi zapravo nismo još priviknuti, naviknuti na ovako ekstremne promene temperature vazduha, jer to ranije nije tako bilo. Mi tek treba da se adaptiramo na to, da su to odjedan put razlike od 20 stepeni, koje i tekako oseti zdrav čovjek, a ne samo bolesni. Ove promjene najviše utiču na bolesne ljude, i to na one koji imaju hroničnu bolest. To mogu biti i mladi ljudi, dijabetičari, astmatičari, ljudi koji su u bolesti srca, od visokog pritiska pate, od niskog pritiska koji pate isto jako osete, jer i onda imaju vrtoglavice, glavobolje. Dok deca, mogu vam reći da se nekako lakše adaptiraju u stvari na te promjene temperature, ali u svakom slučaju leto donosi jako visoke temperature sad već, i zbog toga moramo decu da čuvamo, da ih sklanjamo sa sunca, da naučimo da ne treba da budu od 10-11 sati do 4-5 sati, da se ne zadržavaju na suncu, da idu, da se igraju drugačije nekako, da ih roditelji zabave nekako drugačije. U svakom slučaju, ako su i napolju, da bude jedna kapica na glavi, to je jako važno, jer nam se može stvarno kod tih velikih vrućina, ako nisu zaštićene, recimo deca su u vodi i sad to je taman, samo glava je napolju i to je tako jako dobro, pa nije jako dobro jer se povećava temperatura mozga zapravo, temperatura u glavi, a to će dovesti do povećanog pritiska tog intrakranijalnog, što će izazvati jako jake glavobolje, smetnje vida, muku, povraćanje. Znači, da se povećava intrakranijalni pritisak, što će dovesti do simptoma izrazito jake glavobolje, smetnje vida, muka, nagon na povraćanje, povišena temperatura tela, a to su u stvari simptomi sunčanice ako se duže vreme ljudi zadrže napolju. To je stvarno onako. Ne mora da bude jako ozbiljna bolest. Ako mi na vreme sklonimo i tu decu i te odrasle osobe, ako mi njih na vreme sklonimo negde gde je zamračeno, gde je hladnije, gde počnemo da ih hidriramo, znači dajemo im dovoljno količine tečnosti da piju. To možda nije loše naglasiti ovako kad je leto i kad je jako toplo, da odrasle osobe, mislim, mnogo teže će dehidrirati i sve će to ići kod odraslih zdravih osoba drugačije, ali nije preporučljivo piti alkohol kada je ovako toplo. Ljudi su napolju, u kampu, peku, kuvaju, svašta rade, ja znam, na odmoru su i onda to često ide ladno pivo, ništa bolje od toga nije, pa nažalost ima bolje. Šta je najbolje u takvim prilikama? Treba prilagoditi, znači, ishranu i unošenje tečnosti. Apsolutno. I to tečnost da ne bude samo voda. Kad se jako znojimo, onda mi gubimo i so, natrijum i hlor, nam se preko znoja isto gubi iz organizma, a ako još na to dođe i proliv povraćanja kao kod dece, onda se gube i drugi elektroliti. Zbog toga kažemo da je jako dobro koristiti negaziranu, ali mineralnu vodu. Ne treba da je gazirano, nego samo da je mineralna voda, da mi zapravo te minerale nadoknađujemo, kao što je, ne znam, rosa i ostale. To ja i deci preporučujem da se daje, a ne samo čista voda. Čajeve možete koristiti, možete kompote koristiti, voće svakojako, voćni sokovi, u svakom slučaju to može da dođe. I jako važno da se supe jedu. U ovim letnjim mesecima je uvek je dobro da se jede supa, to je dobro za varenje, to je dobro za creva, za sve. Međutim, unosimo odmah i so u organizam, i tečnost i so.
kada je ovako, kada je jako toplo, postoje ti letnji virusi koji izazivaju i kod dece proliv povraćanja temperaturu. E sad, em im je jako toplo, em ih boli stomak, em povraćaju, imaju temperaturu. Znate, nije to ni malo prijatno. I onda mi moramo da vodimo računa o hidriranju te dece, o hidraciji. Znači da mi njima nadoknađujemo tečnost. I to određenu količinu i određenu vrstu tečnosti. A to znači da opet dajemo, znači, negaziranu mineralnu vodu i postoje u apotekama rehidrirajuća sredstva ili u obliku ovih većih kesica ili manjih kesica koji su, ne, to se rastvara u vodi, u 2,5 deci, u pola litre vode i to je u stvari slana voda koju mi dajemo deci da oni popiju. Nekad, sad već ima i takvi koji su malo i ukusa nekog imaju, pa deca to lakše prihvataju. To je savjet i za odrasle. A za starije osobe je savjet da stvarno jako treba da vode računa o tome da svaki lek na vreme popiju koji su do sad pili, da ne dozvole da budu napolju na suncu ili da se zamaraju fizički u to vreme kada nikako nije dozvoljeno, da se što više odmaraju u hladu.